Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federica Mogherini organizovaće u ponedeljak ujutru u Briselu neformalni susret predsednika Srbije Aleksandra Vučića i kosovskog predsednika Hašima Tačija, objavljeno je na sajtu Evropske unije. Kako se navodi, Aleksandar Vučić i Hašim Tačić će razmeniti stavove o nastavku dijaloga o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, kao i o širem razvoju događaja u regionu Zapadnog Balkana. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da je ideja Evropske unije bezsedin u odnosu na tenzije koje postoje na Zapadnom Balkanu i ne samo u Zapadnom Balkanu, već u celom regionu. Ivica Dačić, koji je u Dubrovniku učestvovao na skupu procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi, naglasio je da je važno da postoji dijalog između učesnika ovog procesa, zemalja u ovom regionu, da se traži zajednički pogled na budućnost i da u svemu tome imamo u vidu da Evropska unija jeste najpopularnija na Balkanu. Dolaskom u Dubrovnik predsednik Aleksandar Vučić i ja smo pokazali da nam je stalo do dobrih odnosa sa Hrvatskom i da je važno definisati koja pitanja su stvar prošlosti, kojim pitanjima treba da se bavimo sada i u budućnosti, izjavio je šef srpske diplomatije Ivica Dačić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je početku probne proizvodnje u fabrici streljačke municije Belom u Uzićima u opštini Požega. Aleksandar Vučić je rekao da je Srbija ostvarila odlične ekonomske rezultate u prvih 6 meseci ove godine i da se nada da ćemo do kraja godine preći rast od 3,2%, što je, kaže, odlična osnova da sledeća godina bude još bolja i konačno pokažemo da radom možemo da stvorimo nešto više. Vučić je u izjavi novinarima obilazeći fabriku Belom u Uzićima rekao da sa posebnim ponosom može da ukaže na činjenicu da smo završili sa 33,2 milijarde dinara suficita prvih 6 meseci ove godine. Rast privrede, smanjenje deficita i javnog duga, povećanje investicija i bolja naplata poreza, sve ovo građanima uglavnom deluje apstraktno, ali bez toga nema ni ostvarenja dva najvažnija cilja za povećanje životnog standarda, a prioritet su i nove vlade. To su smanjenje nezaposlenosti na jednocifrenu i povećanje prosečne plate na 500 evra. U proteklih 5 godina, govori statistika, nezaposlenost je gotovo prepolovljena, što je i MMF zabeležio kao najveći uspeh Srbije. Sada je trenutno na 13% u ovom kvartalu, a bila je 14,6. Mislim da imamo snage za to, pogotovo ako inspekcije rade dobro svoj posao. Vidjet ćemo šta to sve možemo izmenama zakona da radimo, ali mislim da je borba protiv rada na crno jedan od prioriteta, kaže Zoran Đorđević, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Prema prognozi meteorologa, sutra i u ponedeljak bit će umereno do potpuno oblačno, u većem delu osetno svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Minimalna temperatura 19, a najviša dnevna 30 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.